Robi, zahvaljujem ekipi Metalci na feri korektnu igru. Ovde su uslovi fenomenalni za igru, znamo šta je Valjevo u srpskoj košarci. Osećali smo se, da kažem, počastvovani što smo bili u Valjevu, što smo odigrali. Metalac je jedna dobra, mlada ekipa, odlično rade sa fenomenalnim trenerom Vladom Đokićem i fenomenalnim stručnim štabom. Svaka pohvala za njihovu igru, da kažem. Nismo odgovorili kao što smo hteli, znači kao što smo se dogovorili u prvoj četvrtini da zaustavimo tranziciju, skok u napadu. 15 minuta prespavali, digli se dobrom odbranom sa preuzimanjima, odigrali fantastičnu treću četvrtinu, vratili su u egal. Pantić je bio tu ključ, tako je, Pantić, pravio je problem u reketu. Tako je, dobili smo Pantića u dubini, šute. Otvorene šuteve smo dobili iz njegove leđne igre, tako da je napravio višak, zato i doveden, da kažem, da pravi taj višak ispod koša. Možda malo znanja nam je preostalo, brzoplostosti, ne znanja nego brzoplostosti, hteli smo brzo da prelomimo ekipu Valjeva, nismo uspeli. Još jednom bi da čestitam ekipi Metalca i Vladi Đokiću, fenomenalna igra. Mislim da ste malo koristili manje Amerikanca nego što je on to zaslužio, pokazuje da treba da ima više minuta. Tako, Denzel se još uklapa u naš sistem igre, da kažem, novi u ovoj ligi, novi u Evropi, tako da mu treba još dosta minuta da uđe u njegov ritam. Tek je drugo kolo, ima vremena za njega, ima vremena za Dimitrija Đorđevića mladog, ima vremena za Vraneša, razigraće se svi, ja verujem u te momke, momci su fenomenalni, dobro rade i nadam se iz kola u kolo da ćemo igrati što bolje i bolje. Mi smo imali tu nesreću da smo se sakupljali svake nedelje po jedno pojačanje dolazilo, pa nismo dosta uigrani defanzivno, pogotovo da mi danas nismo mogli da pobedimo utakmicu zbog defanzive, 92 poena na gostujućem terenu, teško je dati više od toga, tako da još jednom čestitke ekipi Valje. Vi imate specijalitete pirotski, imamo i mi u Valju, srate kučiće, po Pljeskovici, neće biti loše, čeka vas dug put, srećan vam put, pozdravite sve naše prijatelje u Pirotu, i Felju i Pauna, i uživajte do novog susta kad ćemo doći da se ponovo družimo, igramo košarku. Svratit ćemo sigurno na Pljeskovicu, sigurno nas očekuje dug put, pozivam sve koji hoćete da dođete drugom kolu, drugom delu prvenstva, dođite u Pirotu da pokažemo mi naše specijalitete i da se družimo i da bude ovo jedna velika saradnja, kažem, prva utakmica posle 47 godina. Nadam se da će biti još mnogo takvih utakmica. Sve najbolje, srećan put i nastavite ovako, bez obzira na večerašnji poraz. Hvala.